Kada je reč o projektu participativnog budžetiranja, 15. pre neki dan, dakle, preključ, je zapravo počela realizacija tog projekta, se prijavljuju građani. Evo da kažemo ako reč više o tome i šta zapravo to znači, da pojasnimo. Participativno budžetiranje znači da se i građani uključe u proces izrade budžeta za narednu godinu. Mi smo od 10 gradova i opština jedna od pilot opština. U tom projektu projekat sprovodi NALED zajedno sa nevladinom organizacijom BIRN iz Beograda i nije on počeo 15. projekat, već duže traje. Međutim, sad je došlo do sprovođenja te aktivnosti gde se građani mogu da daju svoje predloge i sugestije u uslužnom centru, po mesnim kancelarijama, na sajtu opštine, a iza toga vršit će se ponovo anketiranje kad se prikupe i obrade ovi podaci. Anketiranje zvanično bit će pretpostavljeno, onda će doći iz BIRN-a i NALED-a i da će negde u centru grada biti put za anketu i po mesnim zajednicama. Pa će, znači, projekat koji dobije najviše bodova, da tako kažem, ili bude ocenjen najvišom ocenom, uradit će se finansijska konstrukcija tog projekta i uradit će se u budžet za narednu godinu kao poseban projekat participativno budžetiranje. Da li to zapravo znači, onako jednostavno, da građani mogu da svoje zapažanja iznesu, da upute na neki način sugestiju lokalne samoupravi, a kad se to posle analizira, da se to takvi neki predlozi koji su možda najsvrsishodniji uvrste u budžet? Pa jeste, to je i cilj ovog projekta i to je u skladu, to je ta javna rasprava o budžetu i to je po zakonu o budžetskom sistemu obavezno, s tim što ne mora da ide kroz anketiranje ili neki drugi vid, dovoljno je i samo da se objavi nacrt budžeta i da građani daju svoje sugestije i predloge. Mi smo to i uradili prilikom donošenja uputstva za naše korisnike. Stavili smo jedan upitnik na sajtu opštine, međutim do danas nema ni jednog predloga.